Poruka je da zaštitimo vodne resurse, da mislimo, da skrenemo pažnju ljudima da taj resurs nije neograničen. Svuda u svetu, najvećem delu sveta, taj resurs je vrlo ograničen. Kod nas je to još široko, ima ga, ali neće ga biti za uvek. Treba da ga čuvamo, da ga trošimo što manje, da se odgovorno ponašamo prema okolini, da ne zagađujemo, kako bi ga imali i u budućnosti.